Knjige Bojana Ljubenovića Srbin koje kude i Kiki i Cole predstavljene su Beogradskoj publici u knjižari Delfi Studentskog kulturnog centra. U svom novom delu Srbin koje kude Ljubenović nastavlja da se na krajnje duhovit i sebi svojstven satiričan način bavi današnjom Srbijom. Ovo je istovremeno i putopis, i intimni dnevnik, i autobiografija, i ogledalo naše stvarnosti. Po meni veoma duhovita knjiga i to je njen osnovna vrednost, osnovni cilj i misija da zasmeje čoveka. Zato sam je napisao, zato sam je prezentovao čitocima. Pojavila se u jedno vreme kada je malo kome do smeha i utoliko je njena misija važnija i zadatak teži. Ali čini mi se da je uspela, s obzirom da je sada već u nekom trećem, četvrtom tiražu, na reakcije publike koje dobijam svakodnevno. Ljudi mi se sa svih meridijana mogućih javljaju i kažu da se lepo nasmejali uz ovu knjigu i to je meni sasvim dovoljno za početak. A onda kao drugi neki nivo ili neko drugo tkanje jeste to da sam kroz tu knjigu hteo da ukažem na neke anomalije ovog društva, što ja činim kroz svaki svoj aforizam, svaku svoju priču, svaki svoj roman. Prosto ja ne bežim od toga da se uhvatim u koštac sa našim lošim stranama našeg mentaliteta, našeg društva, da ih ne nekako razotkrijem i pokušam da sve zajedno učinim bolje. To činim naravno kroz taj smeh koji sam već pomenuo, jer čini mi se tako mnogo lakše i prijatnije svima. Ova knjiga će zasmejati čitaoca, ponavljam, ali će ga, čini mi se, na momente naterati da se malo zamisli. Dok piše o naizgled običnim svakodnevnim dogodovštinama i događajima, autor rasvetljava mnogo krupnije i ozbiljnije društvene pojave i probleme. Mislim da mi nismo ni bolji ni lošiji od ostalih naroda na čitavoj planeti. Mi imamo svoje sjajne vrline, imamo sjajne ljude, veoma smo duhoviti, veoma smo gostoljubivi, topli, ali imamo i svoje mane, naravno, koje su ponekad zamagle ovu lepu stranu našeg naroda. Nažalost, ni kroz istoriju, ani danas nismo imali baš mnogo sreće. Za to smo delimično krivi i sami. I upravo tome služi satira, da te mane nekako uoči, da ih prokaže, da ih pomogne da se one poprave, da se izgube i da svi zajedno nekako živimo bolje. Satiričari nisu neprijatelji svoje zemlje. Satiričari su, naprotiv, patriote po meni, jer su ljudi koji žele da učine svoju zemlju boljom, a ne samo da je kritikuju reda radi. To čini i ova knjiga, to čine sve moje knjige. U razgovoru je, pored autora, učestvovala i urednica Dubravka Dragović-Šehović.